Ja sam Veljko Simić, član sam karate kluba Kolubara. Ovdje smo došli u Sjenicu na pripreme seniorske reprezentacije za predstojeće svetsko seniorsko prvenstvo u Liberecu u Češkoj. Kako teku pripreme i kako ste zadovoljni? Pripreme su odlično idu i veoma smo zadovoljni. Ovdje u Sjenici imamo idealne uslove od ujutru trim staze, preko odmora u hotelu, hrane, osoblja, pa sve do sportskog centra u kom treniramo. Znači, uslovi su za svaku pohvalu i za desetku. Pa očekujem da ćemo, ako ništa, onda bar odbraniti vicešampionsku titulu od pre 2 godine iz Majamija. Tada sam bio član ekipe, očekujem da ću i ove godine biti jedan od momaka koji će raditi ekipno za reprezentaciju Srbije. Ja sam Jovana Savić, član sam karate kluba Lotus iz Smedereva i ovdje smo na pripremama reprezentacije. Kako teku pripreme? Pre svega želela bih da se zahvalim domaćinu karate klubu MP iz Novog Pazara na odlično pruženim uslovima rada ovdje u hotelu Boreći u Sjenici. Kako se osjećate tamo? Fenomenalno, znači što se tiče i smeštaja i hrane i uslova treniranja, znači potpuno sam zadovoljna. Što očekuješ? Moram da priznam da mi je velika čast što sam reprezentativac Srbije i na svetskom prvenstvu ću pružiti maksimum od sebe i dostojno ću predstavljati svoju zemlju. Možemo očekivati neku medalju? Pa nadam se dobrom plasmanu, ali o medalji ćemo pričati kada se budemo vratili. Hvala. Vi ste? Zovem se Mohamed Ahmetović, član sam karate kluba MP iz Novog Pazara i član sam državnog tima reprezentacije Srbije. Kako ste zadovoljni pripremama? Pa pripremamo smo jako zadovoljni, ovdje smo od ponedeljka, spremamo se za svetsko prvenstvo koje se održava u Češkoj u Liberecu. Pripreme su jako dobre i jako kvalitetne. Šta je vaš? Nas iz karate kluba MP ima 5 takmičara i nadamo se bar 2 medalje ćemo doneti naš grad.